Hvala ti, Uroše. Da, vidimo se malo kasnije. E, sada vrlo, vrlo rado viđen gost kod nas. Prepao me, svratio je, zato što ima jednu divnu emisiju da najavi i žuri, mogu slobodno da kažem. Uroš Davidović je, dovoljno je da kažem, bolja zemlja, ali još nešto možda malo bolje od bolje zemlje. Pa naravno, žurim, Jelena, dobro jutro svima vama u studiju. Žurim zato što samo još malo je ostalo, u 11 sati počinje spektakl Happy televizije, možemo slobodno kažemo. Ono što su drugi sumnjali, da li može da se uradi ili ne, da li ne može da se uradi, odgovor je da, moguće. Napravit ćemo spektakl koji će istovremeno da bude i jedna kulturna emisija, i jedna kultna emisija, nadamo se da to treba malo vremena. Fantastične teme, mi čekamo još da vidimo da će nam se gostuje da izvati pah kakve teme. To je zabava, to je igra, to je ples, to su zvezde, to je kultura tradicionalna. Imamo, i zove se Prelo. Prelo u našem sokaku, ali svi ga zovu skraćeno Prelo. Dakle, pričamo o svemu. Od voća, od uzgoja voća, do prirodnih aktivnosti, do sjajnih ljudi, fantastičnih ljudi, kulturno-umetnička društva, tradicija Srbije, to je važno. Jer mi smo mogli da dovedemo i operu, i kvintet, i sixtet, i šta god hoćete u studiju da ih pustimo da sviraju i ostalo. Ali da li je to naše? Da li je to naša tradicija naših ljudi? A kad kažem naših ljudi, mislim na sve s ovih prostora, naravno, ne samo na Srbe. Dakle, na sve koji su izgradili kulturu Balkana, šta je naša kultura? Naša kultura, možemo da kažemo, je malo veseljačka, zabavna. Narod je pravio ta prela. Neće biti hrane, mene je interes. Pa hrane je za sad onako, malo smo na dijeti, ali radimo na tome. Biće priča o hrani. Kuki, otkri nam koji će gosti da dođu sad u 11. Pa znam da je rano, da je subota, da su pevali možda petak. Još ih preslišavamo. Da je dvoje, troje onako jednih... Pa recimo da smo želeli baš, eto, apropo tih esenih vesti, za tu prvu emisiju nismo želeli da dovedemo nekog našminkanog pevača, ovog mladog i novog, nego smo želeli starog Vuka, muškarčinu iz zapadne Srbije, Radeta. Rade Jorović. Rade Jorović, nego šta? To je pravi čovjek, aktuelne teme, kod njega uvek žene vole oficire i ostalo. Ali, osim toga, nećete verovati, ako pristane Bojana Stamenov da peva pevače, džez pevačica, stare narodne kafanske hitove, narodne. Zašto zove narodne? Pristaće, što ne bi pristalo. Pa dobro, ajde, nadamo se, dogovor je da, ali sad nadamo se da... Jel dolazi, šta kaže? 11 počinje Prelo, molim vas. Da, tako je, 11 sati Prelo. Odmah posle jutarnjeg programa, ali tako? Praktično tako, odmah posle jutarnjeg. Ali odmah posle Prela, dakle, ide i drugi program. Međutim, šta smo mi uradili? Ne bih želeo uopšte se poredimo, ja kažem ponekad, posle ovoga Šarenica će delovati kao crno-beli film, neki drugi program i kao nemi film i ostalo. Znači, mi imamo muziku, imamo ljude, imamo fantastične voditeljke. Pa ne. Malo pristrasan, ne šalim se. Ali u svakom slučaju, znači, ogroman projekat, to su desetine kamera, velelepan studio, možda možemo da kažemo, Prelo je orijentisano i ka gradu, i ka selu, znači ne samo ka gradu, ali i ne samo ka selu, ali mislim da su naši poljoprivrednici zaslužili da imaju nešto velelepno, dakle da se to digne na jedan novi nivo. I mi ćemo malo kasnije pričati o poljoprivrednicima. Može, nego šta, i treba. Ja sad ipak moram da se izvinjavam zato što počinju 11 sati, a mi tek treba da se sprejamo, tek trebamo da vidimo ko nije došao na posao. Dobro, daj nam još jednu vest od naših javnih ličnosti. Ko će pustiti taj lepi glas? Pa imamo, ali mogu da vam kažem samo za sutra. A u jedan, slušajte, što se tiče javnih ličnosti, lep glas, imamo tradicionalno lep glas, a i Stas je zavidan, Jelena Bročić isto peva i svoje pesme i bliže pesme. A za sutra smo pozvali, ne znam da li da otkrivam sve. Otkri, daj da čujemo. A dobro, ako baš, ajde samo, evo jedno ime, ajde jednim, malo. A osim tog imena imamo i nešto legendarno u studiju, mnogo leta. Slavica Ćukteraš, koja peva, ako bude bila u stanju, proverit će naši gledalci to, ne na playback, nego uživo, stare narodne pesme. Ja vas pozdravljam, pozdravljam i vašu gošću divnu, ali zaista ovdje malo je ovako rizično. Idi spremaj se, srećno, srećno zaista. Pozdrav, Uki. U 11 sati Prelo, spektakl. Tako je, hvala Uroše. Da, u 11 sati zaista sjajna, kao što je Uroš rekao, emisija Prelo, budite u...